Šta imamo od toga što sam ja slavan? Šta imamo od toga? Ja sam Zorana, idem u pravno-poslovnu školu. U slobodno vreme volim da čitam, volim da skijem i da generalno kao da putujem. Zašto i na što bih iskoristila 200 evra? Na putovanja, definitivno. Mislim, na mnogo toga, ali na putovanje, na skijenje. Ja sam Inga Žica, prezivam se Žica. Zato što mi je tata iz Hrvatske, ali je Srbin. Ime je fake, nisam iz Švedske. 200 evra bih isto iskoristila vratno na putovanja, ali mi je tata ski vodič, tako da mi ne treba baš za skijanje. Dobro, tebi ne trebaju pare, u redu. Pa ne, moj tata je ski vodič, ali on ne dobija pare za to. Ima sigurno nešto preko veze. Ne dobija pare, samo može da ide free na skijanje, ali on ima čovjek 52 godine, valjda. Skijanje košta, čoveče, dobro. Pa košta, ali brate, neće on više ni moći uskoro da skija. Pa ti ga zameni. Pa ja bih, ali... Ne bi potrošila pare na 200 evra na skijanje, znači nešto pametnije da to. Moram da kažem da ja nemam svoju sobu i da ja spavam u dnevnoj sobi. A moj brat mlađi ima svoju sobu. Zašto ne pitaš da se zamenite, pošto si ipak žensko? Zato što je njegova soba mala i zato što sam ja trebala da dobijem sobu gde spavaju moji roditelji, koji inače nisu venčani. Ja sam inače vanbračno dete. Dajte mi pare. Nikada nisu bili venčani. Ja sam Toma, Božović se prezivam. Ja se bavim dugi niz godina pevanjem, idem na jazz pevanje. Završio sam violinu, sad sviram klavir. Pored muzike i glumom se aktivno bavim dugi niz godina i sinhronizujem crtane filmove na Nickelodeonu. Zašto bih ja mojih 200 evra da dobijem, na što bih iskoristio? Pa, mislim, to je mala suma, ali konkretno možda da snimim neki svoj single prvi. A imaš svoju pesmu neku ili? Ne, ja pišem muziku, da, ali opet to treba otići kod nekog u studio da ti neko uradi aranžman. Prosto imam utisak da imam talenat i da treba ljudi da me čuju, da se manemo više ovih gluposti, što ljudi, znači da dođe neko ko zaista zna da peva. Tako da molim vas da dođe neko na našu scenu koja je normalna, to sam ja, da pokaže kako se peva. Neki ljudi će da me znaju, mislim eto da skoro sam bio u IDJ show. A si se proslavio? Da, ulazim u autobus i neke devojke mi prilaze kao ti si Toma iz IDJ-a, može slika, ti si kao zvezda. Ja kažem, drage moje, nisam zvezda jer zvezde se ne voze gradskim prevozom. I onda mi je to bilo onako, zašto bi neko imao sa mnom sliku kao u autobusu, to je ona mala. Pa znači ti si već poznat i ne trebaju ti pare. Šta imamo od toga što sam ja slavan? Šta imamo od toga? Nisam ni slavan. Ne, pa rekao je da je slavan. Rekao te prepoznaju ljudi na ulici. Prepoznaju me, ali to meni ne zarađujem ja pare od toga što mene ljudi prepoznaju na ulici. Pa da, kad ću ti izbaciti iz IDJ-a moraš se snaziš. Znači možda ipak i nisi toliki talent. Pa da, možda ipak ne zaslužuješ. Možda ne treba uložiti 200 evra u tvoje pevanje. Ja sam Ružica Mitrović, idem u Prvu beogradsku gimnaziju. Volim da se bavim sportom, treniram atletiku u Partizanu. Na šta bi potrošila da osvojim? To bi stavila u moj kao štek za gorivo. Zato što mi tata mama vjerojatno neće dati pare za gorivo koliko budem htjela da vozim. I onda vjerojatno bi za to koristila jer, na primjer, ako hoću da idem do Novog Sada, na primjer, treba mi auto. Možeš vozom 20 minuta, pola sata ti treba vozom. Vozom da idem, ali to vozom, to si ograničena, ti stigneš na taj voz. A čekaj, izvini, naša zvezda se vozi gradskim prevozom, a ti, devojčica iz centra... Vozim se ja gradskim prevozom. Ne, rekao si treba za gorivo. Ali imam i auto, ali ja samo ne idem do centra zato što prosto si crni. Što on čovjek koji čuva pare, a ti bi odmah potrošila pare. Ne, ja još nisam položila. A ti nisi ni položila i već ti trebaju pare za gorivo. Pa da, to je za buduće moje planove. To je razmišljanje investicija, razumeš? Moje ime je Mina Ilin, idem u školu za dizajn, gotivim da crtam, slikam i ostalo. Sad sam počela da se bavim 3D modelingom, radim u Blenderu, znači katastrofa je. Jesi ti taj šal sama dizajnirala ili? Nisam pa, jer ja ličim kao da nisam završila za tekstil. Dizajn, otkud znam. Znači znaš da dizajniraš, ali opet kupuješ odeću. Ne, to nije tako dizajn, nije za dizajn odeće. Ja sam ti više slikam na platnu, razumiješ? Svojih 200 € bih potrošila, prvo potrošila bih na pripreme, pošto se spremam za fakultet drapskih umetnosti. I znate šta bih još radila? Kupila bi mom bratu Andriji Brawl Pass. Užasno. U igrici nekoj... Igrica Brawl, da, užasno. Pa dobro, želim njemu da njega usreći. Ti podržavaš što tvoj brat igra toliko igrica. Ali ja želim njega da usreći, on je mali. Ja sam Staša Bogdanović, isto idem u gimnaziju. Što se tiče slobodnog vremena i treniranja, dugo sam trenirala ples, ali zadnjih godinu dana sam se isključivo bavila teretanom. I što se tiče 200 €, sad dok ste vi svi pričali, ja sam razmišljala i konkretno, ko svaka devojka, verovatno bi prvo potrošila na garderobu ili tako nešto, ali moje 3 najbolje drugarice sad slave rođendan, kraj oktobra, novembar i decembar, i mislim da bi sigurno kao stavila na neke bolje poklone, jer to su ipak 18. rođendani, to su moji prijatelji od malena. Znači ti bi za druge iskoristila svoje pare. Pa da, zašto baš moje 3 najbolje drugarice, kao
kao naš 4. Svakako glupo mi od mojih da tražim kao mama, znaš, treba mi 5.000 za poklon. To je lepo previše, jel treba i da se obučeš Ne, deo bi potrošila na sebe. Kao kad bi ja dobila ti 150 evra po 50 evra na svaku drugaricu, to je sigurno još ova 1/4 meni. Hoćemo da glasamo? Realno, ko najmanje zaslužuje? 3, 4, sad. Stani. Čak 89% gledalaca nije subscribe-ovano. Ako vam se dopada ovaj video koji gledate, kliknite na to subscribe dugme i pomozite nam da rastemo zajedno. Dobro, ajmo dalje. A ne može, menjali su. To samo zato što imaš para za skijanje. Mislim, pošto smo mi svi, jel to, u tim godinama, trenutno kad treba da se upisuje fakultet i kao šta vi mislite o tome što imamo pritisak svih naših bližnjih što moramo da prvo upišemo bilo šta, a drugo da nam sad svako ponaosom bira kao ti moraš da upišeš to, ti si za to, na kraju upišeš ono što ne želiš jer su tvoji hteli i onda kao ti bude bez veze. Pa ne, to apsolutno jeste najgore. Ako roditelji su u fazonu kao ne, ja sam doktor, ti treba mene da naslediš i onda da pritiskaju nekoga, ali ja ću konkretno da upišem, nadam se, šta je moja želja, a također se moji dosta slažu sa tim, a to je biologija. Pogotovo ako je neki od težih fakulteta, ne možeš ti medicinu da upišeš voljom mame i tate. Mislim, možeš da upišeš, ali ne možeš da završiš. Isto i za pravo. Moji su roditelji lekari, oni sad, mislim, moji stari brati upisao medicinu. Što da ne medicinu su me pitali, ali ja ne znam, ja ne mogu zamislim sebe da učim narednih 15 godina. Bolje da razmisliš sada nego da se prebacuješ, jer ako prebaciš faks i onda kreneš sve ispod četka. Ne može, sad ima novo pravilo. Ne možete da se prebacujete, nebitno da li ste na budžetu ili niste. Vi ste automatski na dnu liste, zato što ste već jednom bili na drugom fakultetu. Znači, to je jako zaznuto, jako dobro birajte, a i od nas se traži jako velika odluka. Kako ja da znam šta ću ja raditi? Neki ljudi u zrelim godinama ne znaju šta će da budu. Mene moje recimo ne prisiljavaju konkretno ništa da upišem, ali me prisiljavaju da ne upišem u Srbiji. Prvo zbog situacije koja jeste. Drugo, misle da ću mnogo bolje da prođem ako imam diplomu Evropske unije. Jedino što mi jednim dijelom samo ne daju da idem bilo šta što je vezano za policiju, jer sam onda vezana za državu. Treba da gledaš jer dosta je lakše ljudima koji imaju dosta novca da studiraju u inostranstvu zato što vi bukvalno, čak nije ni bitno, i ljudi koji su iz Srbije i koji dolaze u Beograd, iznajmiš stan, imaju tvoje pare da ti izdržavaju, a ti sad treba da odeš negde, bilo gde i kao pored fakulteta, jer ja znam jako puno ljudi koji u Gracu recimo studiraju i koji moraju da rade 3 druga posla da bi ono šta mogli sebe da izdržavaju, ali onda ti ne možeš fakultetu da se posvetiš zato što ti praktično moraš da razmišljaš i moraš da tamo da izađeš negde, moraš popiš kafu, moraš da, jer kao nećeš sigurno da blejiš u sobi 24 dnevno, da ne trošiš pare, već se učim sada da bih kao nešto naučio, kao zašto bih ja morao da idem sad u inostranstvo, da radim 3 posla, da bih mogao sebe da izdržavam, a ne bih imao vremena da učim. Ako ti želiš da završiš fakultet zbog diplome, ti onda nemoj da ga upisuješ. Znači na fakultet ideš ako imaš nešto da naučiš. Znači to ne može tako. Ako ti to istinski voliš, ne možeš da žrtvuješ to zbog posla. Jeste to sve teško, kad bi studirao strantu bilo bi mnogo teže, nemaš tatu i mamu, uvek moraš se sam da spremaš da jedeš. Kao odlazak u svet odraslih, na primjer. Ali to da ideš na posao i da ideš da učiš, ja mislim da postoji baš puno slučajeva takvih. Ne, da, ali druga je stvar ovde i druga je stvar preko. Zato što ti recimo preko ne možeš da radiš koliko ti hoćeš. Zato što su to pravila, lupam, gde ti moraš da imaš određeni broj sati, kao što ovde možeš da radiš kad god hoćeš, koliko god sati hoćeš, dok ti u inostranstvu to ne možeš. Dobro, cijela priča se manje više svodi na to da rad tamo, neki kao part-time job neće toliko pomoći, nego u kome roditelji imaju da plate imaju. Znači ako imaju da ti plate roditelji, otići ćeš, ako nemaju, nemaju. Jel mislite da su kao, mislim, trenutno da su ocene najvažnija stvar? Zavisi. Kako zavisi? Pa ako pričaš o fakultetu, razumeš, vrlo su ti bitne ocene, ali samo kao brojevi. Ti možeš da budeš glup ko ništa i da imaš dobre ocene. Pa nije meni sad bitno kakve ti ocene imaš, ali kad dođeš na fakultet da ga upišeš, iako ti je bio prosjek, ne znam, 3,50, nećeš moći da ga upišeš, odnosno neko čiji je prosjek bio 4,60 ili 5,0. Da, ali opet imaš ljude koji kroz celu srednju školu sve prepisuju i provlače se i tako dobijaju ocene. I sad to bukvalno da znači da 5 i 1 ne znači ništa. Da, ali ja mislim da je bitno i sad neko znanje izneti iz te srednje škole, jer ako posle upišeš, na primjer, biologiju, oni tamo neće krenuti od nule, ti predaju, mislim, krenuće, ali moraš da znaš, moraš da poneseš neko znanje. Ja iskreno smatram da svi zaslužujemo ove pare, ali jednostavno tako je igra i tako moramo da
da biramo. Sad, ja ću prva glasati. Ako se... Možeš odmah i da glasaš. Glasala sam. Za Zoranu, dobro. Ja ću isto da odaberem Zoranu. Ja ću glasati za Zoranu. Dobro. Nemoj da se naljutiš na mene. Dobro, i onda ostaje moj glas koji je na kraju krajeva ni nebitno zašto ste vi glasali tako. Ne, možeš da se izvučeš sada, devojčice. Dobro, ja se onda slažem sa većinom, jebi ga izvini. Mislim, nema poenta glasam, ali ja ću samo tebi da uradim. Toliko od mene. Ja novac najviše trošim na hranu. Kad bi mi tipa mama dala pare da odem ja u tržni centar, ima problem. Meni bi bilo žao da ja potrošim te pare, ja bi to sačuvala. Mnogo lakše ispadne kad ti ne bi mama nešto kupi, nego kad ona meni da pare i da odem ja da kupim. Jer njihovom toj glavi ispadne kao da sam ja mnogo više potrošila ako ona meni da pare nego ona ode kupi. Drugačiji je feeling kao kad bi ti zaradila pare i onda kao vodila bi računa. Ja sam prve pare koje sam nikad zaradila na atletskom takmičenju kao i meni su kao dali su oni kao neki honorar, nešto tako. Ja sam bila kao to nije bilo ništa strašno, sam to pojela. Mnogo mi je bilo draže da sam potrošila kao svoje kao pare nego Da, kao nisi. Znaš što ja inače trošim pare? Generalno ja ne trošim mnogo para. Kao stvarno sam takvo dete da ako mogu, na primjer, da jedem kući, ja ću jesti kući. Ako dobijem, na primjer, neku veću sumu novca, eto recimo kada sam prvi put zaradila pare, ja sam to uložila u sebe na neki način. Na primjer, jedne godine sam kupila sebi gitaru, jer mi je to bilo jako, to mi je bio san da imam gitaru. Mislim, više ne sviram, bilo je davno. Sada uložila bih pare u materijal, planiram da se bavim stop motionom. Ja kad sam zaradila prve pare, znam, prva plata mi je bila 100 evra, ja ne mogu da se sjetim na šta sam ja to potrošila. Mislim da sam ja to sačuvala za more te godine, a ovako kad mi moji roditelji daju, uglavnom mi daju ako tražim za nešto, ili za rođendan, ili za neki izlazak, ili za kafu i kao za šta tražim, za to će mi dati. Znaš šta ja najviše trošim svoj novac? Na kafu i na cigare. To je, ljudi moji, znači sve, ne moram ništa da imam, znači ne moram da jedem, ali ako ne popijem kafu i ne popušim cigaru, meni je to katastrofa, znači ne moram da jedem no ništa. I onda recimo moji su stalno imali, moja mama mi stalno se dere kako kad mi da tako novac, jer sam ja u školi ceo dan tipa 12 sati. I ujutru kad imam časove i sad ja moram da sedem da popijem kafu, jer ako ne popijem kafu, dan nije iskorišten, jel tako? Prvi novac koji sam zaradio, pevao sam, pošto moja drugarica, kad je snimila svoj prvi album, sam je pevao back vokale i zaradio sam lepu sumu novca. Mislio sam isto štedeo, pa sam na moru nešto kupovao i tako dalje, ali... Ja bih iskreno da prva glasa Mina. Ne, ja sam glasala prva onda jednom, znači ja sam probila led. Ja bih prvo da glasaš ti, evo ja ću sljedeću da glasam. Ja sam... Ovo će bude sad jako zeznuto. Ajde, morat ću za Stašu. Ajde. Ja glasam za Tomu. Okej, ti si mi najbolji drug, izvini. Ja ću reći što je Staša rekla. Ja se slažem sa većinom. Znači, ja sam ispao. Meni je žao, evo iskreno kažem. I meni isto. Kunim ti se mene anksiozno su uhvatila. I mene, oko mi lupe srce ne mogu. Da li, što ne bude zanimljivije da si glasala za nju onda 2-2 i da neko drugi odluči. 2-2, ali onda moramo da igramo papir, kamen, maka za one ja ili nešto. Bilo bi zanimljivije. Dobro, mi smo sad odlučili, pošto je ovo je pretposlednja runda, ostalo nam se samo 3 i bilo bi sad bez veze da mi sad kao glasamo ko će da bude eliminisan. Mi smo odlučili da se mi takmičimo u nekoj kao stvarnoj igrici, tako da imitiramo Sunđer Boba. Ko najgore imitira Sunđer Boba, on je automatski ispao. Moja ideja je da uradimo jednu rundu Sunđer Boba, jednu rundu Impression i da onda nakon toga smislimo. Treba izgovorimo rečenicu, ja sam Sunđer Bob i meni treba 200 evra. Da. A fora, kao ja sam Sunđer Bob i meni treba 200 evra da otvorim novi kebab krave restoran. Ajde, može. Patriče, ja sam Sunđer Bob. A simpatično. Simpatično je, dobro je. Patriče, ja sam Sunđer Bob i meni treba 200 evra. Ne znam dalje. Patriče, ja sam Sunđer Bob i meni treba 200 evra. Patriče, ja sam Sunđer Bob i potrebno mi je 200 evra. Dobro, i šta sad? Kako ćemo sad odlučimo? Ko je bio najgori? Pa to su jedno. Ne znam. Pa ne znam, ti si mi dosta zvučila Sunđer Bob. Dobro. Ko je tebi najviše zvučila Sunđer Bob? Pa ja i Ruška smo isto, ti si najbolja. Pa ne znam, meni si možda ti više zvučila Sunđer Bob. Ja se slažem da si bila najbolja. Ali ja mislim da ti imaš malo to u glasu kao Sunđer Bob. Ovo je neka indirektna uvreda. Ne, nije uvreda. šalim se. A šta treba onda ja da kažem? Vam ja lično Sunđer Boba? Pa ne, a to je bila i tvoja ideja na početku, kontam da si ono znala da to znaš. Brate, kako da ne? Ja inače u slobodno vreme Sunđer Boba gledam. Bi bilo lakše da pobednik, to jest Mina, koja je najbolja, jednostavno odluči koja ide u finale ko... Neću da se osvrćem samo na ovu rundu, osvrnut ću se i na sve ostalo što sam čula. Meni je jako bilo drago kada si ti rekla da želiš da
potrošiš to na svoje drugarice? Zato što ja, mislim, logično, svi volimo svoje drugare, ali meni je to pogotovo jako bitno. Možda zbog toga što si imala, eto, želju to da podeliš. Nekako to mi je malo bolje nego za gorivo, nisam sigurna. Tako da, Pa eto, dobro, ajde. okej. Šta ja ispredam? Pa da, okej, izvini, pa... Nema veze. Da li su pare unutra? Nisu. Pogledaj još jednom. Dinar. Kada bih te pitala da li su pare u kutiji, da li bi rekla da ili ne? Rekla bi ne. Zato što nisu unutra. Da. Koje boje je novčanica od 100 evra? Zelena. A novčanica od 200? Žut. Šta ti misliš, da li bi unutra bila novčanica od 200 evra ili 200? Ja mislim da bi bile 4 od 50. Dobro. Ajde, pogledaj se ponovo u kutiju. Gledaj malo u tu kutiju. I kako ti se sviđa? Prazna je. Ajde sada stavi prste ovako. I vuci jako. Dobro. Jesu pare u kutiji? Rekla sam ti da pare nisu u kutiji. Dobro. Sam mi reći šta si osjetila kada si vukla ovako? Je li popustilo ili? Konkretno mi je hladno. Ne, da li je popustilo? Da li je popustilo? Kad si rekla da nisu pare unutra. Ne znam. Kako ne znaš? Ne znam. Ne znam stvarno. Kao, ja sam ih držala čvrsto, a kao konkretno ona ne znam. Znači ne znaš. Znači pare nisu u kutiji. Pa si već odgovorila na to pitanje 3 puta. Rekla sam ti da je kutija prazna i da pare nisu u njoj. Znači pare nisu unutra. Jel smo prešli već za tog pitanja? Jesmo. Aj daj piti još nešto. Šta? Hajde, daj ruku. Je bi bila srećna da je uzmem? Vidi, svako bi bio srećan da on pobedi. Ti ako pobediš, ti bila srećna. Ja ako pobedim, Ostavim ja ti bi kutiju. bila srećna. Da? Ostavim ti kutiju. Ostaviš meni? Da. Fair igra i meni je drago.